Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Doktor za vas. Uvek osluškujemo ono što vi tražite da čujete u našoj emisiji, pa su tako na vaš zahtev danas tema i današnji gosti, a tema je prekomerna maljavost i koliko je estetika i sam izgled bitan u svakodnevnom životu, pogotovo koliko je to bitno kada ste i javna ličnost. Moji današnji gosti su doktorka Marija Jordan i Filip Mitrović, pevač. Dobrodošli. Doktorka, uvedite nas odmah ovako u temu. Zbog čega je prekomerna maljavost danas problem, da kažem, 21. veka, kada je estetika u pitanju? Pa, mislim da je prekomerna maljavost uvek bila problem. Obzirom da sad modni trendovi traže od žena, a i muškaraca, da budu što manje maljavi. Tako da, pogotovo devojke koje imaju hormonalni poremećaj. Znači, to je zdravstveni problem, nije samo estetski problem. Ne, nije samo estetski. Mislim, svaki problem koji utiče na našu psihu, koji nas na bilo koji način sputava, je takođe i zdravstveni problem. Devojke koje imaju probleme sa jajnicima, a mi znamo da je to danas jako često, policistični jajnici, one i takako imaju problem hormonski, a samim tim i sa maljavošću, obzirom da su to hormon zavisne. Gde se najčešće javljaju te prekomerne maljave? To su nausnice, zulufi, po telu, rukama? Da, dosta budu i na obrazima i na leđima, prosto svuda, kao i kod muškarca. Možda ne u tako jake dlake i te boje, ali prosto svuda se javljaju po svakom delu tela. Što njima naravno smeta, jer nijedna žena ne bi ne voli da ima malje ni na leđima, ni na stomaku, neki imaju čak i po grudima, prosto... Pogotovo sada što je Hana sve više i više ima hormona u sebi, to utiče na tu prekomernu maljavost. E sada, što se tiče te medicinske indikacije, odnosno samog hirtuizma, koliko je on učestao i koliko je to nešto sa tim problemom, koliko vam se često javljaju pacijenti i da li je dermatolog prava adresa kome treba da se jave, da li je endokrinolog možda prva adresa? Mislim, svakako da treba potražiti mišljenje što više stručnjaka. Devojke koje dolaze kod mene imaju hormonski poremećaj. Mi naravno radimo tu epilaciju, ali najbolji učinak imaju one koje svoje hormone prethodno nekim lekovima dovedu u red. Zato što prosto dlake su hormonski zavisne i one će ponovo rasti. Nove dlake, novi korenovi, ne one koje smo mi uništili, tako da bi bilo bolje da se prvo hormoni regulišu. Točno, ali to nije samo problem kod devojaka. Sve više i više muškaraca dolazi. Sad već modni trend. Možda bolje da... Da Filip priča. Filipe, tebe znamo po brojnim pesmama, sad si izdao i nov album. Kao, od sada te znamo i po maljavosti. Tako da mu ja dođem ovde kao neki maljavi gost koji priča o tome, je li tako? Između ostalog, tema je estetski izgled. Da, šalim se, naravno. Koliko tebi je bitno kao javnoj ličnosti kada izađeš na scenu ili kad gostuš u nekoj emisiji kao što je ova, kako izgledaš? Pretpostavljam da kao nekome ko se bavi javnim poslom je to i tekako. Pa dobro, negde je to danas u ovoj godini, u ovom veku usko povezano. To vizuelno je isto bitno kao i ono audio što ljudi čuju, konkretno u mom slučaju. Ja se stvarno trudim da vodim dosta računa o tome i mislim da mi to polazi za rukom. A konkretno što se tiče ovog problema, ja sam se javio, odnosno otišao na kliniku, odnosno u salon gde su mi radili epilaciju, doktor Đunić i doktorka. I mogu reći da sam jako zadovoljan jer je urodilo plodom. Ali ja nisam imao problem ozbiljne vrste. Nego kao svi muškarci klasično što je normalno više. Da, recimo da je bilo jedna od priprema za leto. Ja sam imao konkretno problem sa predelom leđa, vrata i uspešno sam uspeo da ga rešim. A što se tiče ovako brade i svega, generalno, ja mislim da mi je generalno testosteron plus 1000, pa verovatno i zato je pojačana. Koliko smatraš da, na primjer, treninzi i taj neki život podiže i to neko prekomerno znojanje možda pojačava dlakavost i koliko je to bio možda... Pa pretpostavljam da pojačava, ali ja konkretno sa znojanjem nemam problem. Nikad. Meni se čak i kolege iz benda čude kad završim svirku i kad se svira nešto baš duže
tipa duže od 4 sata, da ja nikad nisam mokar. Ja se nikad u životu nisam oznojio. A troši se na sen i tekako. Da, retko kad se desi na treningu da se oznojim, ali se trošim podjednako kao svi drugi. Imam kolege konkretno koji završe svirku i bukvalno cede majicu. Ja nemam problem sa tim. Doktorka, koliko sada sve više i više ljudi ide u teretane, taj kult izvojenog tela je moderniji i tako dalje, ali to sve podiže nivo testosterona. I sada koliko je sa jedne strane to plus, s druge minus, znači da sa jedne strane nabildujete svoje telo, ali podignete testosteron i opet se javi prekomerna marljivost. Ja nisam sigurna da samo vežbanje podiže nivo testosterona. Možda ti vežbači na neki drugi način podiže nivo svog testosterona. I to je tačno, da. Tako da, pa to sad već je pitanje, mislim, prosto svi znamo da mi imamo određeni balans u telu svojih hormona i ako se s njima igramo, to je već drugo pitanje. A sad, da li sama maljavost smeta vežbačima? Pa možda nekima koji se takmiče, plivačima ili već, ne znam, fitness, profesionalnim fitness instruktorima ili kako se oni već zovu, definitivno da njima smeta ta maljavost zbog samog posla. I onda je za njih lepo da trajno uklone dlake. Da, pored toga javlja se i taj folikulitis i upala u raslih dlaka. Da. Koliko je to problem danas i koliko su možda kontraindikovane ona klasična sredstva koja su poznata svima, depilacija, brijanje dlaka, koliko je to može da izazove neki dalje dermatološki problem? Pa, mislim, svaki put kada uradimo depilaciju, kada iščupamo dlaku iz korena, ona će ponovo da krene da raste i da se tu probija. Da može doći do toga da ona ne može lepo da se probije i da izađe, da se napravi prosto jedan folikulitis. To je stupala te celokupne lojne i žlezde oko korena dlake i znojne i sve to zajedno što ide. I zašto vam se najčešće javljaju pacijenti? Pa, konkretno u naš salon se najčešće javljaju devojke koje vode računa o sebi i druge devojke koje vode računa o sebi, ali imaju hormonski poremećaj pored toga. I koji je najadekvatniji način za, da kažem, terapiju? To negde spada u simptomatsku terapiju za rešavanje jednog estetskog problema. Koji je najadekvatniji način? Da li je to laser? Mi koristimo SHR laser. To je, da kažem, najnoviji tip lasera koji... On radi na principu ispuštanja te svetlosti laserske i koja postepeno, za razliku od onih ranijih lasera koji su boleli, ovo je apsolutno ne boli, on postepeno zagreva temperaturu dermisa na određen nivo i to konkretno u folikulu dlake gde je melanin koji privlači tu svetlost koju dalje pretvara u toplotnu energiju i dolazi do koagulacije tih nekih proteina oko korena dlake, što uništava vrši nekrozu folikula dlake. Tako da ova nova metoda, ta SHR... Ili u prevodu za naše gledalce. Pa u prevodu postoje, verovatno su se devojke susretale sa tim da su čule da je neko išao na laserno ispuštanje dlaka i da to jako boli. I to stvarno je ranije bilo ta drugačija metoda koja do te mere zagreva da ljudi koji imaju taman ten i da ne mogu da idu na taj laser. Nekad mogu i blage opekotine da ostane. Pa da, mogu. Ali kod ove nove metode prosto do toga ne dolazi, nema tih pojava. Također može da se tretira i koža koja je sunčana. Tako da je to isto dobro. Se spomenula si u jednom trenutku melanin, odnosno mrki pigment. Koliko je bitna ta pigmentisanost dlake, da je dlaka tamna, da bi bila efikasnija sama intervencija, odnosno sam tretman? Ili može to i na belim, na plavim dlake? Pa, ovaj novi laser ima uticaja i na te dlake koje su slabije prebojene. Dok ovaj ranije apsolutno nije uticao na njih. One su malo upornije, da tako kažem, i treba više tretmana, ali one su takođe podložne ovom laseru. Ono što me zanima, koliko je potrebno dugotrajno, koliko je tu tretmana, koliko je to mukotrpan period ili to može jako brzo se reši? Pa mislim, to se relativno brzo rešava. Otprilike oko 5 tretmana je dovoljno. S tim što mi to moramo da radimo na mesec dana, da bismo, da kažem, uhvatili dlaku u svakom tom njenom momentu rasta. Pošto nakon prvog tretmana, recimo, da nekde 20-30% dlaka otpadne. I to ne otpadne odmah, nego posledno dve nedelje kada ona istroši sve te svoje rezerve hrane koje ima. To možda Filip može potvrdi kakve on iskustvo ima. Tek posle dve nedelje to krene da ispada, da tako kažem. Zapravo ono što je meni bilo najbitnije kad sam došao kod njih je bilo to, ta zapravo predrasuda koja i dalje, ja mislim, ljudi još uvek nisu svesni i ne znaju da i misle da to boli. Meni je iskreno bilo u prvom trenutku, jer svako od nas, neko je osjetljiviji na bol, neko je tolerantniji, neko nije, ali strah od nepoznatog je ono što svi mi imamo za bilo koju situaciju u životu. Tako da mi je ta neka strah od nepoznatog bila ono primarna kad sam došao tamo. Međutim, kada sam legao na sto i kad su krenuli to da rade, apsolutno ništa, nikakav bol
ni toplotu, ni hladnoću, ni ništa nisam osetio. Tako da je ono što je zapravo stvarno najbitnije jeste da nema nikak, da je totalno bezbolno. A napredak je u mom slučaju stvarno dobar, zato što sam ja za 3 tretmana uspio da rešim problem. Reci mi, što se tiče toga, dotakli smo se na početku, izdao si nov album, on se ovako zavrteo. Ja znam za jednu pesmu koja je onako posebno pod nazivom Kloša, ili tako? Dobro. Koja je bila, koja je onako posebno interesantno postala i publici. Reci mi, što se tiče toga, koji su dalji planovi, ili planovi neka turneja? Pa, plan još uvek nemam konkretan, zato što se stvarno trudim da ispromovišem što je više moguće ovaj album koji je izašao pre pola godine. Ali otprilike negde već krećem da... Znaš kako, ovo kad radiš i kad snimaš, postaneš malo zavistan od svega toga. Tako da ja otprilike već sad gledam i pratim šta bi mogao sledeće da uradim. Kao što sam već par puta rekao, zadatak je veliki zato što stvarno se trudim da svakom novom pesmom ili novim nekim mini projektom uvek prevaziđem samog sebe. E, to je tačno. I svako ko te čuo kako pevaš uživo se uverio definitivno u to i u tvoje glasovne mogućnosti. O tome ne moram da pričam i da te ne hvalim. Ali da li si nekad stekao utisak da je tvojim obožavateljkama, žene uvek čine veći broj fanova, da je njima jako bitan taj neki izgled pevača na sceni? Da li im se više dopadaju pevači koji vode računa o sebi ili im uopšte nije bitan izgled da uvek je glas u prvom planu? Dobro, svakako da je bitan. Mislim, mi kad upoznamo osobu i ovako na ulici, mi prvo primetimo to vizualno. Znaš, ne možeš skontati da li neko dobar čovjek ili nije. Iako ti na ulici priđe neko ko izgleda onako malo lošije, naravno da će ti privući manje pažnje nego neko ko vodi račun o sebi ili izgleda dobro. Trenira ili šta god. Tako da je to svakako jako bitno, pogotovo danas u ovom poslu gde je sve prezasićeno, ima svega i previše. I onda nekako uz spoj, ono, u mom slučaju glasa, vizualnog identiteta i svega ostalog, to može biti samo plus. Sjajno. Mislim da smo napravili odličan uvod u samu ovu temu u nastavku naše emisije. Pogledajte prilog koji će vam reći nešto više o problemu prekomerne maljavosti. Pojačana maljavost predstavlja prisustvo većeg broja malja na mestima gde se normalno nalaze ili pojačan rast malja kod žena na mestima koje nisu kod žene karakteristične, to jest pripadaju muškom tipu maljavosti. Pojačana maljavost može biti fiziološka, odnosno nije manifestacija hormonskog disbalansa. Međutim, ako se javi iznenada i pojačava se tokom vremena i ima drugih kliničkih manifestacija, onda se radi o hirzutizmu. Hirzutizam predstavlja prekomerni porast dlaka kod žena na dijelovima tela gdje je dlaka pod androgenom kontrolom i gdje se viđa terminalna crna dlaka kod muškaraca posle puberteta. Ove regije su nausnice, brada, grudi, donji deo stomaka i unutrašnja strana natkolenica. Do pojačanog rasta dlaka često dolazi kod endokrinih oboljenja. U osnovi ovih poremećaja, a najčešće su to oni u okviru sindroma policističnih jajnika, nalazi se hiperandrogenizam. I on se kod većine obolelih može dokazati biohemijskim analizama krvi ili urina. U malom procentu slučajeva ove analize postaju nedovoljno osetljive da bi se pomoću njih mogao utvrditi uzrok hirzutizma. Također, pojačana maljavost može biti posljedica nasledne strukture kože, u kojoj su ćelije kože osetljivije na hormone u krvi. Tada su sve analize hormona uredne, a problem postoji. Često je u pitanju nasledna sklonost kada osoba navodi da i članovi porodice imaju sličan problem. U ovim slučajevima maljavost je pojačanog stepena konstantno i ne pogoršava se, to jest ista je od dobijanja sekundarnih polnih karakteristika u pubertetu i adolescenciji. Izvesno pogoršanje u ovim slučajevima evidentno je posle 40. godine, a posebno posle menopauze, kada se i kod žena koje nisu imale pojačanu maljavost ona javlja. Uzroci koje dovode do nastanka hirzutizma kod odraslih žena su Cushingov sindrom, sindrom policističnih jajnika, hiperinsulinemija, hipotireoza, hiperprolaktinemija itd. U nastanku hirzutizma, pored rasnih, kulturnih i socijalnih uticaja i psihološki faktori imaju značajnu ulogu. Pojedini autori smatraju da za hirzutizam stres može istovremeno predstavljati i uzrok i posljedicu. Veoma retko, manje od 1% slučajeva, hirzutizam može biti izazvan i tumorima jajnika. Upotreba jednog broja kontraceptivnih pilula može dovesti do nastanka hirzutizma.
Kod jednog broja pacijentkinja govorimo o idiopatskom hirzutizmu, kada nije moguće i pored brojnih ispitivanja pronaći razlog nastanka hirzutizma. Rezultati molekularnih i genetskih ispitivanja ukazali su na značajnu povezanost polimorfizma na određenim genskim lokusima sa pojavom sindroma policističnih jajnika kod osoba s hirzutizmom. Istovremeno, utvrđena je značajna povezanost između genskih varijacija i nivoa ukupnog testosterona u nastanku sindroma policističnih jajnika i hirzutizma. Također, deficit jednog broja enzima ima veoma važnu ulogu u nastanku hirzutizma. Kod žena hirzutizam se najčešće manifestuje na naosnicama, bradi, grudima, donjem delu stomaka i unutrašnjoj strani natkolenica. Kod muškaraca ne možemo govoriti o hirzutizmu, već o pojačanoj maljavosti. Povećana maljavost može imati veliki psihosocijalni efekat kako kod ženskog, tako i kod muškog pola. Nastavljamo da pričamo o istoj temi. Doktorka, recite mi, koji su zahtjevi pacijentkinja uopšte i da li neko traži od pretpostavljena pacijentkinja da ukloni sve bukvalno dlake i sa nogu i sa tela? Nekada dolazi neko ko samo želi da mu se ukloni određena regija, da li je to intimna regija, da li je to pazuh ili već neki deo koji njemu smeta, da je sve ostalo u redu. Ali prosto postoje ti neki delovi kože koje ne možemo ni da depiliramo, ni da brijemo. Da, upravo tako, koji su osetljivi, nisu za depilaciju. Nemaju dovoljno jako dlaku ni da se iščupa, nisu baš ni, na primjer, kao što su kod devojaka koje na grudima, koje na stomaku, na leđima. Onda prosto je po meni ovo najbolja metoda kojom se taj problem rešava. A također i oni koji imaju probleme sa čestim urastanjem dlake intimne regije, to je vrlo često kod devojaka. Te dlake su, da kažem, tamne i jako lepo reaguju na ovu terapiju, čak i posle 3 tretmana. Mislim da je to najbolje rešenje. Spomenuli smo policistične jajnike, pomenuli smo taj hormonski disbalans. Koliko je uopšte efikasno, manje efikasno uopšte ova terapija ukoliko se prvo ne reši hormonski disbalans? Najbolje bi bilo da se prvo reši hormonski disbalans, jer konkretno će on posticati nov rast, novih nekih dlaka. Koji su to hormoni koji su najodgovorniji da uopšte dlaka raste i da bude toliko uporna što se tiče toga? Pa da, ti neki androgeni hormoni, da ne zamaramo sad gledaoce, prosto polni hormoni, da tako kažem, što muški, mislim, i žene posjeduju muške hormone, također to da znate. Tako da, testosteron, jedan od glavnih. Filipe, kada si prvi put rešio da se pozabaviš s ovom, vidimo i brojne tetovaže su tu, kada si počeo da se baviš s ovom? Pa, šta ja znam, ja se bavim ovim poslom od 19. godine, sad imam 26. I onda sam vremenom nadograđivao, ajde recimo, ako pričamo već o tom vizualnom, nadograđivao svoj imidž, jer su tetovaže deo mog imidža. I sasvim sigurno iz ove perspektive se ni u jednom trenutku nisam pokajao što sam se tetovirao, a imam oko 24 tetovaže za sad. Tako da to je nekako postao deo mog imidža i postao deo mog personalitija. Znači nije nešto što se radi isključivo zbog tog vizualnog, nego ima veze i sa nečim što sam ja zapravo. Tako da, mislim, sad ne znam, ovo je emisija o zdravlju i o svemu. Dokazano je da tetovaže baš i nisu preterano zdravi i da se ne preporučuju, tako da bolje da izbjegnemo tu temu. Nisi dobar primjer što se toga tiče, ali to je nekako krenuo tvoj imidž sa poslom upored, ali tako? Mi smo te gledali u jednom velikom, da kažem, talent takmičenju. Mnogo toga sam ja morao da nadogradim da bih bio zadovoljan, jer svako od nas, nema veze da li su muškarci i žene u pitanju, svako od nas ima nešto što mu se ne sviđa na svom telu. Postoje stvari koje mogu da promenim i one koje ne mogu da promenim. Tako da one koje mogu da promenim, sasvim sigurno ću promeniti ili sam već promenio. Ali kad si postao prvi put svestan toga, kad si počeo da se baviš javnim poslom ili još pre toga? Pa ne znam, ali mislim da je svako od nas svestan u svakom trenutku. Nema veze da li je klinac ili je odrastao ili je zreo ili nije. Mislim, to nema veze sa tim. Svako od nas ima. Konkretno imam ljudi u svom okruženju koji trebaju da operišu nos jer nisu zadovoljni izgledom svog nosa ili imaju problem druge prirode kao što su sinus i upale i ostalo. Ja nisam imao nekih tih zdravstvenih problema pa da sam nešto morao da radim. Mislim, zapravo, jedina stvar koju sam ja radio su implanti i tetovaže.
I sad ova epilacija, mislim da je to za muškarca potpuno normalno. Da, normalno, potpuno. I postaje sad negde veći i veći trend. Spomenuli smo malo pre da su muškarci takođe pacijenti vaši. Ukoliko to... Klijenti, pacijenti, da. Koliko to postaje trend u zadnje vreme i koliko su muškarci sve više i više klijenti u vašoj ordinaciji, koliko je to uzelo negde maha, koliko su svesni sebe, da nije onaj ljubavni tepih baš ono što treba da se promoviše? Pa dobro, svakako, za sad to... jesu javne ličnosti većinom i neki sportisti. Ali verujem da će to prosto uzeti maha u... Pa konkretno ja sam troje ljudi poslao na isto mesto gde sam ja bio. Koji su tvoje kolege koji se takođe bave javnim poslom? Koji nisu moje kolege, koji se bave običnim poslovima. Prosto sve zavisi od osobe do osobe. Ja sam prvi neko kome je to podeljeno. Nekad prosto, ajde, ne mogu reći da se zapustim, ali nekad prosto ne vodim računa o tome. Ali postoji momenti kad lupam za potrebe, da li je to spot ili kada kreće leto, kada povede malo više računa o tome. O skidanju dlaka, da li je to epilacija, da li je to, evo konkretno juče sam bio da skratim bradu jer je bila predugačka. Ali ako mene pitate, naravno moje mišljenje ne mora ni da se prihvati, ali meni nekad zna preterana maljavost da bude vulgarna. Znaš, pogotovo ako se baviš javnim poslom. I ako se ne baviš javnim poslom, meni se dešavalo promenim peške na plaži jer je neko toliko dlakav da izgleda kao da si pustio mečku na plažu. I onda ja promenim mesto gde sedim. Dešavalo mi se isto tako da sedim sa devojkama koje imaju veće dlake na rukama nego ja. Tako da mislim da je to stvar neke, aj ne mogu reći kulture, ali... Da, pa to je upravo i zdravstveni problem donekle, ali svima je to sad postalo negde dostupno. I što kaže Filip, stvarno postaje i stvar kulture. Nije sad, nismo u nekom prošlom veku da je to nedostupno, da kažem. Pa složit ću se sa vama da je to dostupno, ali opet ne mogu da kažem da li je to u redu ili nije u redu, da li je kulturno ili nije kulturno. To je ipak stvar ukusa i šta kome smeta i ne smeta. Bitno da su ljudi srećni, ako nekom smetaju dlake, treba da ih ukloni. Ja nemam ništa protiv dlaka, ali svakako da lepše izgleda devojka koja nema dlake po rukama. Sad smo spomenuli i poznate ličnosti. Koliko poznate ličnosti kada dođu kod vas imaju specijalne i posebne zahteve? Koliko su zahtevniji pacijenti od ljudi koji se bave nekim običnim poslom? Pa prosto svi imaju neke svoje specijalne zahteve. Mi gledamo da svakom izađemo u susret, tako da... Mislim, to je sad neka njihova lična stvar, ne znam točno šta bih mogla o tome da vam pričam, ali svako ima neke svoje čudne zahteve. Da li Filip ima neke svoje čudne zahteve? Meni su zapravo rekli da sam ja najblaži u ovom slučaju od svih ljudi koji dolaze u smislu koliko sam maljav. Tako da su me pitali, pa dobro, nije to toliko strašno, nemoj baš da preteruješ. I sam rekao, ok, samo to skini ono što pre. Samo si ti perfekcionista pa voliš da to sve bude... Pa dobro, sve zavisi od osobe do osobe. A i voliš kad te obožavateljke... Ono što je meni možda normalno, nekom nije i obrnuto. A i možda kad te obožavateljke vide na plaži ili paparaco neki ako te uhvati... Ne, ne razmišljam o tome. O tome zaista ne razmišljam. Razmišljam samo o tome da li se ja osjećam dobro ili ne. Došli smo do trenutka u našoj emisiji kada mislimo onima kojima je to najpotrebnije. U nastavku naše emisije sledi humanitarni prilog. Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka je neprofitna, nestranačka, nevladina organizacija, čiji su osnivači roditelji, medicinsko osoblje sa hemato-onkoloških odeljenja i volonteri, koji su prepoznali potrebu za sistemskim i efikasnom podrškom roditeljima dece obolele od raka. Nacionalno udruženje je počelo sa radom 2004. godine i okuplja roditelje i prijatelje dece iz cijele Srbije. Ukoliko želite da pomognete ovom udruženju, možete to učiniti uplatom na žiro račun koji vidite na ekranu. Doktorka, recite mi, pošto vi se bavite osim ovih estetskih problema o kojem pričamo u toku cele naše emisije, problem maljavosti koji je zaista, možemo da kažemo, problem savremenog i čoveka i žene, čime se to još bavite u vašoj ordinaciji, odnosno na koji način pomažete vašim pacijentima? Tu je i estetika i funkcije i popravljanje negde i estetike i funkcije, tako? Da, pa evo imamo i jednu terapiju koja se zove Cool Sculpting Therapy, koja... zaleđuje, da tako kažem, masne naslage, one uporne koje ne možemo da skinemo treniranjem, da li je to negde na donjem stomaku. To je što kao kriolipoliza. Da, da, kriolipoliza. Da li je to na donjem stomaku, da li je na rukama, već negde tu. Prosto zaledimo taj deo
taj deo tkiva i na to, to utiče samo na masne ćelije, dakle ta temperatura, zato što se one zbog svog sastava ranije, da kažem, zalede od ostatka tkiva, tako da ostalo tkivo nije oštećeno i onda one polako odumiru i onda se one postepeno, da kažem, uz pomoć našeg imunskog sistema i drugih sistema, to raspada, da kažem, odlazi u krvotok i... Koliko je kod te metode, pošto pretpostavljam da je pogotovo kod lepšeg pola dosta popularno? To je dosta popularno i kod jačeg pola. I kod muška. Ja mogu potvrditi zato što je moj prijatelj, jedan moj prijatelj i jedna moja prijateljica su u paru otišli. Prijatelji, konkretan problem njegov je što radi kancelarijski posao i vezan je za stolicu otprilike 10 sati dnevno. Nakon 10 sati dnevno radi na takvoj lokaciji gde ne možeš ništa drugo jesti, nemaš restoran, nego moraš poručiti i onda tu dolazi do nagomilavanja sala. On je čovek otišao, posle dva tretmana zaleđivanja sala je 7 cm u obimu struka izgubio. Znači, sad ja mogu ovako da objasnim kako to izgleda, pošto sam prisustvovao kako to izgleda. Izvoli, iz prve ruke. Stoji sprava koja se stavi na stomak, koja povuče taj deo sala i na niskoj temperaturi zali. Sve je potpuno bezbolno. Čak i, kako sam čuo, prija onako malo, kao masaža neka. Povuče, zaledi i nakon 15-20 dana dolazi do otapanja tih masnih naslaga i one izlaze putem stolice, mokraće, kroz krvotok. Da sam svedok da je to stvarno jedno od najbržih i najefikasnijih stvari koje oni posjeduju. Koliki je to postao hit među ljudima? Ne samo među javnim ličnostima. Veliki je hit. To je onako baš jedna velika prečica. I ko su više pacijenti? Znate kako to nije... Više su muškarci za ovu metodu, mada i žene, naravno. Ali prosto to je nešto što je vrlo uspešno, a nije agresivno. Tako da ja mislim... Koji je procenat recidiva? Mislim, može neko sad da jede koliko hoće i da dođe i da završi proces? Ne možete da jedete koliko hoćete. Ali... jer će se to vratiti, to niko ne može da vam obeća da neće. Ali masne ćelije kad se jednom unište, one su zauvek uništene. Jeste, ali masne ćelije mogu da raste kako hoće. Da, samo se druge ćelije prošire. Da prošire i da prosto se to popuni ponovo. Tako da mora da se reguliše ishrana svakako. Da li ovom metodom dobro je to što možete upravo da uklonite masne ćelije s onog dela koji vam je problem? Znači, ako je to nekom podbradak, to je. Ako su kukovi, to je. Ne morate kao kod dijete da smršate u celom organizmu i onda neke devojke kad smršaju, onda izgube i masno tkivo u grudima, pa su im automatski žale se zbog toga. Ovde mogu da skinu sa bokova, da ostave tamo gde im treba. Jeste, mogu to da urade, ali svakako da moraju da povedu računa ishrani da se to ne bi vratilo. Ali neki ljudi koji drže dijeti, koji treniraju, postoje neka mesta sa kojih jednostavno ne može da im se sklone masno tkivo. E, upravo za takve situacije je ovo najbolja moguća metoda. I koje su najčešće regije, koje su najčešće lokacije? Kod muškaraca, kod žena predeo nadlaktice pozadi gde je triceps. Mislim, da li su to bokovi, svakakve regije. Sve je to individualno i zavisno. Također od onog hormonskog statusa, jer muškarci imaju jedan tip gojenja, žene drugi tip gojenja u zavisnosti od konstitucije. Čime se još bavite u vašoj liniji praksi? Da, imamo i ultraterapiju, ovaj visoko ultrazvučna terapija koja je, da kažem, može da donekle zameni hirušku metodu zatezanja što lica, što tela. Mogu to sad da vam objasnim kako konkretno radi. Imamo te ultrazvučne sonde koje imaju neke zrake ultrazvuka koje se na određenoj dubini jednostavno preklapaju, da kažem. I na tim mestima dolazi do termokoagulacije tog tkiva potkožnog gde se stvara potkožni ožiljak koji se ne vidi i dolazi do sinteze kolagena nove i do jednostavno zatezanja lica ili tela, pošto se radi i na telu. I to je dobro zato što prati neke anatomske strukture lica kakve već postoje, tako da nije to nešto, to je samo, čovjek zaista deluje mlađe, ulepša se, popune se, to je zbore se izravnaju, a ne dolazi do neke pretrane promene, nema vremena oporavka, već nakon par sati, nakon tretmana, ako i ima crvenilo, ono nestaje. Tako da je to jedna super metoda. Nema onog frozen look-a i zategnuto kao kod facelifting-a. Sve se mrda normalno, sve se mrda normalno. Tretman se nakon 3 meseca, da kažem, u potpunosti ispolji onako kako će izgledati, pošto tu treba vremena da se taj kolagen novi sintetiše i da se to sve, da kažem, zategne nova ta vlakna. A tretman traje od 2 do 3 godine.
je učinkovitost tretmana. Reci mi, koja bi tvoja bila poruka već za kraj ove emisije svim našim gledaocima, koliko treba budu svesni sebe i kako sebi da pomogu? Pa dobro, to je zapravo najbitnija stvar. Ja stvarno smatram da svako treba raditi onako kako osjeća i ako pričamo konkretno ovim nehiruškim zahvatima, da svako treba raditi onako kako misli da treba. Ja konkretno da imam problem sa borama, sasvim sigurno bih otišao i to rešio. Mislim, ja imam 26 godina, pa neću morati bar još 15, ali mislim da danas nekako to po sve potpuno normalno. Znaš, ja ne poznam nikog iz svog okruženja koji bi rekao, ja sam moju mamu odveo konkretno u kozmetički salon gde je ona žena koja nikad u životu do skoro ne bi radila ništa. Ona je rekla da će sledeći put doći da radi to za te zanje lica. Tako da, a pritom ona stvarno nije neko ko bi to ikad u životu ono radio. Jer je sela sa stručnicima koji su objasnili kako sve to funkcioniše. Znaš, kao nećeš dobiti umrtvljenost mišića da će ti se smeti samo usta, a ostatak tela biti potpuno zamrznuto. Tako da, meni je to sve okej. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Doktor za vas. Gledajte nas i sledeće nedelje i javite nam na društvenim mrežama šta je to, koje su to teme i koji su to gosti koje biste voljeli da vidite u našoj emisiji. A sledeće nedelje gledat ćete emisiju koja će govoriti o reumatskim bolestima i kako se sa njima na najbolji način izboriti. Do gledanja.